Ne, nema, mislim, razlika je velika, ali je ljubav ista. Nekako volim kada dođem na posao da budem spremna, a i da budu drugi spremni. E onda ja to, mene to radi dodatno da ja dokažem da nisam i da dokažem da je baš tu trebalo da budem na tom mjestu. Ali kritike su nešto što mene pokreće. Pa realno naš posao je kao tepih, ono koji svaki čas može da se izmakne. Realno. Jako je teško jer si uvijek biran u ovom poslu. Odbijanje nekad čak možda treba da se zahvalimo Bogu što su nas odbili. I onda kada me vidi je kao, pa mi se znamo. Ja kad čujem to i kad to je bam, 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 ja tebi ne mogu da objasnim. Neko bi rekao udvaranje, a ja bi rekla bacanje mace. E, ali više to ne radim, ni više ne osjećam da to radim. Više ne, to je negde postalo sastavni deo mene. Ma ti si luda, ajde da zarađujemo. Ma ja ću da ti radim noge, a ti samo inkasira. Biznis da se razvije. A mama, ako je njemu sreća to, ma je šta mi teško da okačim? Pa majke mi ti kaže. Pa je, pa samo kad bi ljudi... Njemu malo treba. Pa stvarno. Ja suštinski sam, kao što vidiš, ovakva. Ja sam zaista ovakva.